Kada sam ga završila, tek tada sam ga dala prvo uredniku na čitanje, niko do tad nije ništa čitao, dok nije kao otišao u štampu. E, tad, u tom trenutku mi se javila ta trema i strepnja i sad neko moja privatna ličnost je sad postala uplašena zbog toga, pa sad kao, ono, kako će koja reagovati iz različitih, ono, razloga, ne znam, plašala sam se da li će kao mami moje neki možda delovi vezani za neku priču, na primjer, eto, mom tati, jer sam to čitala, biti bolni, da li će, na primjer, neki bivši dečko, ako sam iskoristila neki element, nešto, da se naljuti, prosto kao sam razmišljala o tome, ali kao, na kraju dana to apsolutno nije bitno, ni za moju knjigu, ni za moje čitaoce, ovo je bukvalno samo, eto, neka stvar, mislim, sa kojom se prosto autori suočavaju kada objavljuju roman. Znači, to je bukvalno neka privatna stvar koja nema veze s tim šta koga briga da li je u romanu bilo što od ovoga istinito. Pa nije bitno uopšte, stvarno nije bitno. Da li je ovo kao sve istina ili sam ja apsolutno sve izmislila i vodim neki potpuno drugačiji život. Evo recimo, strašno, ovo je zanimljiva tema. Tu bih volio da se vi uključite na kraju i da porazgovaramo o tome da li je bitno. Da li je bitna ova stvarnost koja prethodi romanu? Da li je u toj stvarnosti istina samog ovog romana? Sutra imamo jednog čarobnog pisca iz Bosne, Trebinjac Namik Kabil. Verujem da mi neće zameriti. Kad je on završio svoju prvu knjigu Amar Kort, koja nije manje žestoka od ove knjige Katarine Mitrović, dakle, mama Katarine Mitrović je obrazovana žena koja neće da promakne da je njena ćerka napisala knjigu. Majka Namika Kabila nije toliko obrazovana i on je dugo krio svoj prvi roman od nje, dok na kraju nije skupio hrabrosti da joj da, ali je izostavio ipak neke delove. Smisao mog pitanja bilo je da li se stvarnost bilo kog umetničkog dela krije onome što dolazi pre samog umetničko. Da li je život Katarine Mitrović, ove mlade žene koje je ovde pored mene, konstitutivan za nas čitaoce? Da li ćemo mi nešto više razumeti o ovoj knjizi ako znamo nju kao ličnost? Ono je da kažem, ove moji filozofi tvrde da nije. Neki drugi, međutim, tvrde da jeste. Najzad, ako dopustite, dopustim još samo minut. Slobodno. Dakle, jedna gošća, takođe, koju ova divna ekipa iz Vranja dovela ovde, koja je inače sad jedna od najvećih balkanskih zvezdi, pa Boga mi postaje evropska. Ok, reći ću o kome reći, da ne mistifikujem. Reći će o Rumeni Gužarovskoj. Dakle, ona je bila na ovom mestu. Čuvena je priča kada ona učestvuje na festivalu Pričigin u Srbiji i počinje da čita. Dakle, to ide uživo prenos. Znaš što tu priča? Dakle, ide uživo prenos. Ja znam, pričala mi je sad, baš nedavno smo se srele, pa mi je pričala tu priču, jes. Impresivno. Dakle, ta priča ide uživo na internetu. Dakle, svi pisci, i ona počinje da čita svoju priču o tome kako je upoznala neku zanimljivu ženu, kako je se ta žena mnogo svidela, kako ona razmišlja da napusti svoga partnera, i zapravo je sve bliža sa ovom ženom i zapravo one su se i tako malo smuvale, ali nije prošlo nekoliko minuta od kada se ona, kako to se kaže, autovala, kad je priznala da je sa ženom, njenom partneru počinju da zvone telefone i kaže, uključi internet, vidi šta ti ova radi. Jeste, da. Potpuno impresivno, ali ne i naivno, i to ne samo zbog ovakvih, takvih glupih, primitivnih nesporazuma, nego i iz filozofske, književno-teorijske, ali i umetničke perspektive zapravo od presudnog značaja videti u kojoj meri stvarnost, ova stvarna stvarnost je konstitutivna za istinu ovoga što piše u knjigama. Ili da pojačamo paradoks. Da li možda pisac ili slikar, umetnik, govori istinu baš onda kada izmišlja? Da li je ta istina u kojoj se upotrebljava mašta možda istinitija od one istinitosti koju nam nudi sama stvarnost? Jer paradoks stvarnosti je sledeći. Sve dok ne utvrdite šta ta stvarnost nama govori, ta stvarnost ostaje nema. Sve je ovo nemo dok mi
ne obratimo pažnju na to. A pisci najviše obraćaju pažnju na tu i takvu stvarnost. Tvoj prvi roman. U stvari, je li to roman? Mi smo rekli da je to roman u stihu. A šta ti misliš? To jeste roman u stihu, tako, ne mogu sada da to smo prosto tako tad definisali. Mislim da jeste roman u stihu. To je malo tad bilo, to je bilo godinu dana pre nego što je Milena Marković pobjedila... Vrlo važno. Godinu dana ranije pre nego što Milena Marković dobija Ninovu nagradu. Dakle, pojavljuje se roman u stihu. Jeste. Tako da to je bilo godinu dana pre i meni na neki način bilo teško zato što me puno ljudi mi je reklo kao šta pišeš roman u stihu, ko to radi, ono, 2020. godina, ono, zašto nije običan roman ili knjiga poezije i to mi je baš bilo teško, ja sam baš imala želje da to uradim. I sledeće godine je Milena za roman u stihu dobila Ninovu nagradu i to mi je, bilo mi je mnogo drago, Milena je inače bila moja profesorka na FDU, to mi je bilo mnogo drago zato što sam znala da kao svako sledeći ko bude došao nakon to toga što je kao baš roman u stihu dobio Ninovu nagradu, će u tom smislu imati manje probleme kada su u pitanju neke drugačije forme. Mogu da kažem, nije eksperimentalna, roman u stihu odavno postoji, samo eto, da, tako da u tom smislu jeste roman u stihu. A što se tiče tog pitanja o autorima i to, ne mislim, ja sama kada čitam neki roman, naročito nekih savremenih pisaca, ja to pominjali smo Zahara Prilepina, pa ja onda krenem da googlam, pa me zanima, pa on stvarno ratuje, pa kakav je, pa prosto ona, krenu da me zanimaju te trivije, eto, bude mi to zanimljivo. Ali suštinski mislim da to ne treba da bude bitno i da ako se knjiga uspešno napiše, cijela istina će biti u njoj. Znači ta književna umetnička istina koja može da bude, da kažemo, izmišljena, ali istinita u okviru tog sveta koji je izmišljen i u tom smislu nije bitno da li se u životu i u stvarnosti sve to tako desilo. Nekada neke stvari koje se u životu dese u knjizi izgledaju toliko neverovatno da su neuverljive. Tako da neke priče zaista koje u životu doživiš ne možeš tako ni da preneseš u knjigu. I danas, evo, dok smo se vozili pa smo pričali o tom pričanju i prepričavanju određenih događaja, gde smo se dotakli toga, to je možda zanimljivo da kažemo, dotakli smo se toga da, ja sam pričala o tome kako volim kada prepričavam neke događaje, volim da ih prepričam tako da budu zabavni. I da onda prosto nekada malo dramatičnije ispričam neki događaj, nešto preuveličam, nešto dodam, nešto izbacim i kako imam jednu drugaricu koja mi stalno govori, ali nije se tako desilo, bila sam tamo, zašto tako pričaš? A ja kažem, ćuti, ali vidiš da se ljudi smeju i da im je zabavno. Jer zaista nije bitno šta se stvarno desilo. Mislim, to je sad, ono, to su neki svakodnevni događaj, nema veze ako sam malo izmislila, neki ljudi su se zabavili, nekim ljudima je bilo lepo, pa šta ako sam malo, eto, tako domaštala. Tako da i u tom smislu, u smislu kao, ono, književnog i umetničkog dela, bitno je samo ono što je unutra, samo ta istina. Ono, nije bitno da li sam ja stvarno nekada radila kao konobarica, pa sam onda dala svoju junakinju da to radi. Mislim da ne treba da bude bitno, eto, možda u nekom prijatnom razgovoru, kad me neko pita, pa onda pričamo o tome, to, na nivou nečeg što je to možda te zainteresuje samo eto za neki razgovor, ali suštinski i za neko kao proučavanje mislim da nije bitno, jer nekada zaista postoje neki ljudi koji su jako talentovani, vrhunski umetnici, a kreteni. I šta sad mi s tim da radimo? Mislim, nekad mi je lakše da ne ulazim u proučavanje nečije biografije, jer ću ja se razočaram, jer će to ne možda negde da me odbije, a možda ne bi trebalo ako se meni umetnost te osobe dopada.